Halo, Lenka? Gde si? Čekaj me, dolazim. Nemoguće. Nadam se da će vam biti od pomoći. Hvala, Dado. Sve ću da nadoknadim. Dunja, evo nabavila sam pare. Pusti sad to. Lenka, ti si genije. Što se dešava? Javljaju se. Ko se javlja? Mušterije poručuju kao lude. Pazi, Dunja, ne smeš da razočaraš mušterije. Najvažnije ti je poverenje, to ti je pola posla. Znači sve ostalo manje više, ali to ti je najvažnije. Stiže gomila poručbina, Dado. Ajde, pa brzo i ti da ih uslužiš. Ajde, šta čekaš? Pa ja ne znam da li ću stići sve da im pošaljem. Ma kako ne znaš? I ako ne stigneš, slušaj, ja ću da ti objasnim. Znači, moraš svakoj mušteriji na osob da objasniš i razložiš. Sve to ti je moj savjet. Daj da vidim koliko ih tačno ima. Joj, živote, Pa ili ti imaš robe za sve ove poruke? Mislim, imam. Joj, sve ću da ti pomognem. Kako ćeš ti da mi pomogneš, ti radiš? Pa nema veze, ajde, idi, ja ću te odmeniti, ajde. Jo, Dado, hvala vam. Uj, hvala. Joj, pićemo obogate. Koliko još ovoga ima? Mnogo. Poručbine stalno pristižu. Ali ti samo pakuj to, zato što pošta još kratko radi. Nije mi jasno što ne pošaljemo sutra. Ne možemo sutra je nedelja. U ostalom, ko što Dada kaže, hoću da me pamti mušterije u dobrom svetu. Dobro. Gde je ona ljubičasta haljina? Evo je ovdje. XXXS veličina. Da. Da. Šta radiš? Ne mogu da verujem. Znači, ovdje me požuruješ, a sad otpakuješ već spakovanu robu. Izvini, frka mi, moram da proverim. Frka od čega, Dunja? Frka ti je kad nemaš mušterije, frka ti je sad kad imaš puno poručbina, tako ćeš ceo život provesti u problemu. Hoćeš ti meni da zvocaš ili da mi pomogneš? Pošto samo što se nije zatvorila. Znaš šta, pozvaću Džija i Kaju da mi pomogu. Ćao. Znači, naručujemo klopu večeras. Teamwork makes the dream work. 3 puta smo brže nego što smo Dunja i ja bile. Pa tehnički 4 puta. Dobro, ni nas dve nismo za bacanje. Miki, imaš ovdje baš veliki propust, ovo možeš bolje da je ponešto. Džej, dodaj mi onu haljenu tamo, evo. El ide na jednu gomilu. Da, ovdje. Evo ga. I kakav je plan kad završimo pakovanje? Zovemo Zdravka da vidimo da li može da pošalje ovo posle radnog vremena. Dobro, ako može, ali ako pošta ne radi, zar nije logično da... Ćuti, evo sad ću ga poslati, što se praviš pametno. Zdravko, mi ovdje imamo neko brdo paketa i mi bismo da vidimo da to može danas da se pošalji posle radnog vremena. Aha, ali zato što da ljudi ne čekaju prosto da to bude odmah poslato. Dobro, važi, hvala, ćao. Šta kaže? Kaže da on to može da odnese, ali pošto nikog nema u pošti posle radnog vremena, paketi neće biti odneti danas. Logično, rekla sam. Dobro, nema veze, sve ćemo stići, samo moramo da se ubrzamo. Tako je, Dunja, samo jako. Ko je? Nisam ovo, da. Čudno mi kad nam spasenija ne spremi ručak. Srećom,
ti imaš muža, odličnog doktora i nikakvog kuvara. Spremio sam ti jaja, ne znam ništa drugo. Da, čudno je za spaseniju kad je nema. A da pohvališ moj ručak? Bravo, ljubavi, gladni ostati nećemo. Eto vidiš. I zato pusti majku da dane malo dušom i onako onolike godine trči za nama. Da, u pravu si, ona treba malo da uživa sa prijateljicama. Sa prijateljicama? Otišla je kod nekad u 8. Lepo. A gde je Kaja? Čula sam se s Kajom, ona je otišla kod Dunje sa društvom. Da. A sa Lenkom ekipom ni ona nije ništa jela, ali će uzeti valjda neku picu i to će biti okej. Eto vidiš. A jednom ja i ti da budemo sami za stolom. A nekad si samo lovila vreme da ostanemo sami. Sandra? Kažem, nekad si jedva čekala da budemo sami. Mladost, ludost. A šta nam sad fali? Prijatno? Prijetno, prijetno. Pa da probaš. Evo, sad ću. O čemu misliš? Ma nešto mi je čudno spasenije. Svi smo mi čudni na svoj način kad malo zagrebeš. Nego, ajde ti ovo da pojedeš dok se nije uhladilo. Pusti sad pivo. Dobro, Dunja, jel to sve? Jeste, To je da. sve. Idemo. Dobro, požurite, imate 15 minuta. Bolje da me čeka neki alkohol kad se... Vuki, otvori vrat. Čekaj, samo kreni, samo kreni. I ovo prođe. Devojke, hvala vam puno, mnogo ste mi pomogle. Mislim, kad vas gledam ovako, totalno ste različite, ali kad je akcija u pitanju, kidate. A kako je sve počelo? Za malo da se nismo poubijale. Pa da, kad si me napala. Ti si mene napala. Ne, ti si mene prva napala. Što pričaš, ti sećaš šta si uradila ispred Emine? To je bilo kantama. Ti si mene prva napala. Te bukvalno kante si su htjela moj me projekat. prebiješ. Ti si Dobro, nije bitno šta se desilo, bitno je šta je sada. A sad kidate. Samo što bi ja volila da imam takvu prijateljicu. A, jesi ljubomorna? A dobro, da se ne lažemo, i nas tri smo zajedno baš dobar tandem. Pa realno.